Dobro jutro, Boro. Eto, kao što si rekao, prirodna kozmetika šarm ovoga jutra i nastavljamo naš serijal o kreativnom stvaralaštvu pirotskih žena. Danas je sa nama Dragana Pešić-Mitić i Dragana, prvo ću vas pitati kako ste počeli da pravite, kako ste se odlučili da počnete da pravite prirodnu kozmetiku? Dobar dan, dragim vašim gledocima. Kao što se sve te stvari događaju slučajno, meni se čini, tako je bilo i kod nas. Ja sam sa komšinicom razgovarala kako bi bilo dobro da imamo neki posao koji bi mogla da radim u večernjim časovima, kako bi popunila sebi slobodno vreme, a opet možda neki hobi koji bi donio neku finansijsku dobit. I pao nam je na pamet da bi to mogla da bude izrada sapuna. I onda sam se setila da je moj muž tehnolog, zašto bih se ja tu mučila kad on to može nama da pomogne. Pa je polako bilo toga da ću ja da radim, pa sam polako prebacila priču na njega i ubacila ga u priču, tako da je to postao porodični posao. Eto, prosto slučajno. Mladi rade marketing. Mladima je prepušten marketing, izrada sajta, reklama preko društvenih mreža, to je neminovno ovom trenutku, u sadašnje vreme, nemoguće raditi bilo kakav posao, a ne uključiti društvene mreže. Svi se okrećemo u svakom smislu tim prirodnim proizvodima. Šta oni podrazumevaju kada pravite kosmetičke proizvode? Ideja je bila od samog početka da proizvodi budu prirodni. Koriste se sirovine kvalitetne, ne dodaju se konzervansi, ne dodaju se veštačke boje, punila, nikakva hemija. Znači, kad to kažem, slobodno mogu da tvrdim da je to tako, jer se recimo u kreme koje stavljamo ne stavljaju konzervansi i oni ne mogu da traju neograničeno, ne možete da ih čuvate godinama kao kod ovih industrijskih krema. To su kreme u koje se stavlja kakao puter, ši puter, bademovo ulje, kokosovo ulje, orahovo ulje, blago se dodaje i neko eterično ulje zbog mirisa, neke žene vole mirise, neke ne vole. Kod sapuna takođe, sapuni su prirodni sa dodatkom bilja. Ima 20 različitih vrsta sa raznim vrstama bilja i izbor bilja nije slučajan. Znači, dodaje se neven, dodaje se bosiljak, hajdučka trava u zavisnosti od namene sapuna. Počelo je od sapuna, a vaša paleta proizvoda danas nudi mnogo više. Tako, ja sam ubacila kreme kao evo, proizvod koji sad gledam ovo ispred sebe, počelo je sa sapunima i znate kako vas vuče posao. Znači, ne mogu da kažem da vam posle više nije interesantno. Naravno da vam je interesantno jer smo osvajali više vrsta sapuna, ali je posao došao na red i nešto drugo. Onda su ćerka i sin rekli pa mogla bi neka krema, pa onda bi mogla bi labelo, pa mogla bi dezodorans i tako. Ja sam zadovoljna kako to ide uz razumevanje supruga. Znači mi izrazimo želju šta bi voleli da imamo i on onda napravi proizvod i onda je interesantan i taj postupak dok se dođe do proizvoda za koji smatramo da je savršen, da ne bude pretenciozno, ali da smo zadovoljni, onda se tu uključuju naše prijateljice i naša deca i rođaci da probaju, da iskritikuju, da pohvale i u principu to je lep jedan proces i izrade i posle interesantno i prodaje, ne mogu da kažem, znači za kućni budžet, kako da ne. To sam htela da vas pitam, kako ste, da kažemo, osvojili tržište, gde plasirate sve svoje proizvode? Pa najbolje je u Beogradu. Znate, Beograd je veliko tržište koje može da proguta mnogo toga. Ja sam lokal patriota, ja volim da se proizvodi prodaju i u Pirotu. Moram da priznam i to su ovo cene i niže u odnosu recimo na druge. Ali sam isto jako zadovoljna kad Piroćanci, a to je često se to događa, da prijateljima i rođacima koji su van zemlje i kojih je sve više, kao poklon iz našeg kraja, hoće da pošalju nešto od naših proizvoda. Smeju se, zadnji put je Saška za Australiju, kaže, teta Gago, možeš da mi spremiš one kreme koje se jedu? Zato što u prirodnu kozmetiku, osim sapuna koji traži onu saponifikaciju, gledalci već znaju, se koriste hranljive materije, jer ono što možete da stavite, da pojedete, to treba da stavite i na kožu, koža sve pamti.
Govorimo o lepoti, ali ovde je u pitanju i zdravlje, s obzirom da nudite određene sapune koji mogu da reše i neka pitanja vezana za zdravstvene probleme. Tako je, daleko od toga da možemo da kažemo da je sapun lek, naravno, ali se primetili smo u zadnje vreme da se mnogo ljudi, mnogo dece javlja sa alergijskim reakcijama, sa ekcemima. Bili smo pre 2-3 godine na sajmu kozmetike i ja sam, moram da priznam, bila iznenađena koliko mnogo ljudi ima problema. I sad imamo dve vrste ljudi koji nam se obraćaju. Jedni koji žele zdrav proizvod, žele negu svoje kože i javljaju se ljudi koji imaju probleme. I imamo sapune za negu kože obolelo psorijaze. To je, ima puno bilja koje dobro reaguje na kožu, a ostali sapuni ne izazivaju reakciju na koži, zato što nemaju, kažem vam to, ni veštačke boje, ni konzervanse, nemaju alkohole, znači prirodni proizvod. E sad, recimo, nana je dobra za masnu kožu, neven je dobar za suvu kožu, kombinacija nevena i kamilica je za suvu i za osetljivu kožu i u zavisnosti od toga možemo građanima da preporučimo određeni proizvod. Prirodna kozmetika i uopšte kozmetika nije proizvod koji se kupuje u rafu u prodavnici, nije to keks, nije to hleb. Znači vi morate da čujete za šta je zainteresovan osoba preko puta vas, šta možete da mu preporučite i ja te razgovore volim, volim taj kontakt sa ljudima. Dragana, hvala. Mi želimo da nastavite ovako uspešno da radite ove proizvode, da proizvodite, ali i da ih prodajete. Hvala lepo. Eto, Buro, i ovoga jutra smo potvrdili da kreativnost, vešte ruke, malo znanja i dobra volja doprinose kućnom budžetu i da porodice počinju i nalaze, da kažemo, neka konstruktivna rešenja i da dodatno ostvaruju prihode za kućni budžet.